Danas radimo izgubljeni novčanik prank, gde ćemo da testiramo iskrenost ljudi part 2. E sad, kako će ovaj prank da funkcioniš? Svoj novčanik ću staviti čak 200 eur. Negde u gradu ga baciti kao da sam ga izgubio. Kako sam siguran da te pare sigurno neću izgubiti? Tako ćemo da sakrijemo uređaj za praćenje. Tako ćemo znati gde se novčanik nalazi. Sada ćemo na kraju otići na tu lokaciju gde se nalazi naš novčanik. Idemo da ga izgubimo negde. Čanik ću da stavim ovde. Sad sam uključio ovaj lost mode, da možemo da vidimo gde se novčanik kreće. Trenutno se novčanik nalazi ovdje, idemo kući i sad čekamo se novčanik pomeri. Jedan sat kasnije. Ni sat vremena nije prošlo, izašlo mi je obaveštenje da ga je neko uzeo. Idemo brzo da ga pratimo. Sad idemo da pratimo tu lokaciju. Tu ga predpravimo. Stigli smo ispred te kuće. Ja ovde ne smem da uđem. Na lokaciji mi pokazuje da mi je tačno ovde novčanik. Daj negde tamo. Nemam ovde nikada. Pazi, zvuči će čudno, novčanik koji sam ostavio u Pazovi, tako tebe. To mi je novčanik u Pazu i u parku. Kako se već sam? Ne znam. Ja znam da je ovaj novčanik. Ovdje u ovoj kući moj novčanik sa 200 eura. Nisi. Zato što ja imam lokaciju od svog novčanika i znam da je ovdje. To je 200 eura u njemu, s namerom. Kod tebe to nije problem. Ovu lokaciju. Tvoja kuća, tu se nalazi moj novčanik. Kuć. Nemoj da mi se unosiš u facu kod sačekaj. S obzirom da bi mi TikTok sigurno obrisao video da ovo ostavim, nastavak će biti na Instagramu @arsaovde. Ne verujem šta se desilo.